Danas se u našem gradu otvorio jedan veliki tržni centar Roda Market. Ovde u Krupcu jedan jako značajan privredni objekat, ako mogu da kažem. Veliki mlin, ja sam se to malo pre pregledao. Evo da krenemo od toga, kako ste to počeli, investicija, koliko vredi, kako je se to počelo? Pa, pazite, ideja teče veoma davno, imam nekih 15 do 20 godina. Onda to dok sve staviš na papir, dok uđe u realizaciju, 2011. godine smo krenuli u iznajmljenom prostoru, u iznajmljenom mlinu da radimo. Radili smo do ove godine, to jest do septembra. 2015. godine smo počeli sa izgradnjom novog objekta u sopstvenom, znači dvorištu, što kažemo, našem dvorištu, izgradnju sopstvenog mlina i to je to, dakle, nekih dve godine nam je trebalo da to privedemo kraju. Dakle, jedno postepeno ulaganje, tako? Pa jeste, nešto kroz sopstvene sredstva, tu je izgradnja tekla uglavnom i sopstvena sredstva, a što ste videli, oprema je sve iz fonda za razvoj, sam dobio kredit, veoma povoljan, dug vremenski period otplate i to je to, znači zato smo se i upustili u tu realizaciju. Kreditnu liniju smo omogućili sami mi, znači sve što smo imali smo stavili pod hipoteku, založili i to je to. Kada sve to sračunate, vrednost ove investicije kolika je? Vrednost je ogromna, pa prelazi sigurno 150.000 eura. Koji je kapacitet mlina? Kapacitet mlina treba da bude nekih 4 vagona na 24 sata. To je znači na ono što smo instalirali opremu. Mi smo probali opremu, ne zajedno sve, zbog nekih tehničkih rješenja. Znači, čim prođe nova godina, krećemo proizvodnju, ali nadamo se na 35 tona na 24 sata. I evo da kažemo praktično, koje se usluge svojim klijentima, građanima, poljoprivrednicima pružate? Pa, kao i do sada, svi koji posluju sa mnom, oni znaju moje usluge koje su. Sad samo proširavamo asortiman proizvoda, nudit ćemo i crno brašno, tip 400 originalno, znači belo brašno, i nudit ćemo griz, baby griz. To je, znači, obogaćeni smo novim proizvodima. Inače, radno vreme ovog kapaciteta će biti neprestano, pretpostavljam? Radno vreme od jutra do sutra, znači to jest koliko imamo sirovinu, toliko preradimo i to je to. Da li planirate upošljavanje radnika? To je to, bez radnika, mislim, sve ovo je džaba. Znači sad do novu godinu polako ulazimo u proizvodnju i kako teče vreme, planiram nekih 15 do 20 dana se tačno pokaže koliko nama radnika treba.